Znači, probudio sam se 5 ujutro i tako je hladno. Skontam da se ne čuje grejač. Shvatim da nisam ni proverio da li ima dizela, lego da spavam i evo, koliko je sad 5 ujutro. Je ugašalo ovdje se, ne znam, da li minus nekih 0 stepeni. I počeo sam da razmišljam ipak sad. I da vas ne davim sada sa tim glasom, počeo sam da razmišljam kako da ne moram da se grejem u toku noći. I to bi mi rešilo 3 stvari. Prva stvar jeste da ne bi mi se dešavala ovakve situacije da se probudim u ponoći i da se smrzavam. I ukoliko nemam na nekoj kantici dizela, moram da idem na pumpu da sipam, a ako sam negde u divljini, veliki problem. Druga stvar jeste ušteda dizela i naravno ušteda para. Svi vole da uštede novce, tako i ja. I treća stvar jeste da će manje struje trošiti kombi, pošto se ceo kombi napaja solarno. I tako dok sam ja razmišljao, došao sam do zaključka da mi je najbolje da kupim vreću za spavanje. Nemam puno iskustva sa kampovanjem po zimi i odlučio sam da po defaultu odem u Decathlon i da vidim neku do 0 stepeni vreću za spavanje i da vidim kako će mi ona raditi posao. I nego gde je bolje testirati vreću za spavanje nego na Fruškoj gori. U Novom Sadu su najavili minus 10 stepeni, a ovdje će da bude još hladnije. Hladno, jako hladno. I evo je vreća za spavanje o kojoj sam vam pričao, ali pre nego što počnem da vam pričam o vreći za spavanje, da vam kažem zašto me malo brine ovaj moj eksperiment. Brine me to što ću u toku noći da ugasim grejanje. I sada šta je problem? Pošto je zima i jako malo sunca ima i uopšte ne ide, jel te, po visini, nego je sve nešto ukoso, solarne ploče ne dobijaju dovoljno struje. A da ne pričam o tome da nisam ih ni dovoljno dobro očistio da bi dobijale još nešto, bog zna šta struje. Što znači da kada budem u toku noći pokušao da upalim grejanje, ono neće raditi. Šta mi je sljedeća opcija? Sljedeća opcija mi je da uzmem i da upalim kombi, što znači na tih minus 10-15 stepeni morat ću da izlazim iz ove, nadam se, divne vreće, da odem da upalim kombi. I sada šta tu još mene brine? Šta ako on ne upali? Dizel je, minus 10 stepeni je sigurno. Šta ako on ne upali? Koje su mi opcije? Nemam baš nešto previše da upalim ovdje gas i da mi to greje. To je jedna od opcija. U tom slučaju će ova vreća baš da se testira. Pokriću se sa još ova 2 ćebeta pa ćemo vidjeti. Tako da, eto, to je ono što mene brine, ali ajde sad da vidimo kako izgleda ova vreća. Ono što me pomalo čini srećnim jeste njena veličina. Dakle, Decathlon Quechua sleeping bag do 0 stepeni ili ti 32 Fahrenheita. Dakle, ova vreća može da se spaja, znači 2 vreće u jednu vreću, znači ako s nekim spavate, kaže da je jako lepa na dodir, 225 cm, bla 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 bla. Mene interesuje da li će ona biti topla u toku noći, ajmo da vidimo kako izgleda. Ovo prvi unboxing video ikada, moj, ako možemo tako da ga zovemo. Ali više od muke unboxing nego što sam kupio nešto, kao da sam kupio neki dron, recimo, kakav bi to unboxing bio, ili neku kameru, ili neki objektiv. Ne, ja kupujem nešto da se ne bi smrznulo preko noći i da bi uštedeo. Znate, uvijek tako kada ovaj šatar i sve to je toliko zgusnuto da je tako teško vratiti. Ili sam ja smotan, pišite u komentarima. Sami se nemojte. Otvorite vreću, uđete u nju i uživate. Ono što je zanimljivo, ima i ovaj jastuk, nije jastuk, nego kako da se malo ušuškate još dodatno oko glave. Prvi utisak na dodir je stvarno lep osjećaj. Da li se ja to na pačke stavio? Jesam. Evo da vratimo. Ima težinu, ima gustinu. Delo je baš lepa.
principu vreća se kao osjeća kao babini organ, što znači ako sam ja mogao da uzem babini organ i da uđem u ovo i da mi bude lepo, onda je razočaravajuće. Ali ajde, testirat ćemo, vidjet ćemo. Za sada obećao, sviđa mi se kako izgleda. Ajde. Ništa, to je to, sad ćemo da sačekamo noć, da uletimo u vreću i da vidimo kakvi su utisci ujutru. Nadam se dobri. Nema tu šta više da se čeka. Ovo vreme je da se ide spavati. Bukvalno sam palo času, neki Rusi bili zaglavljeni tu na Brankovcu. Toliko je bilo hladno. Još ja nisam ponao rukavice. Znači, ruke su me bolele, grčile se. Jedva sam u kombi ušao i ono što je najsmešnije, ovdje uvek ima kol, uvek dolaze uveče, jel te? Sada nema nikoga, niko nije ni prošao, znači -5 je. Poledica je napolju, hladno je, tako da bit će ovo jedna vesela noć. Ajde, laku noć i vidimo se ujutru. Znate što je najsmešnije sada? Što ja sad moram da ustajem da ugasim kamere. Dobra je to ekipa. Boga mi, ja sam lepo spavao. U početku, tek kad sam ušao u vreću, bilo mi je baš i pretoplo. Em što sam u duksu, em što je u kombi i dalje bilo toplo. Ali evo, trenutno ujutro temperatura je -7, -8. Sad u toku noći je sigurno bila -10. Ja sam bez problema spavao ovdje. Nadam se da se ništa nije zaledalo, da nisu popucale cevi, to ćemo tek da vidimo. Opet da vas ne davim sa tim jutarnjim glasom, ajmo ukratko šta se sve izdešavalo. Dakle, ostala mi baterijska lampa na polju, preživjela, radi. Baterije manje više skoro u svim uređajima su se ispraznile, ne rade baš kako treba. Bojler, on je zaleđen, ali generalno noć je bila relativno dobra i nije bilo hladno u ovoj vreći, tako da vreća je preživjela, a i ja sam, što je možda najbitnije. Sada čekam bojler da se ugreje i nadam se da nije ništa puklo, a ako jeste, ovo je bio jedan veoma skup eksperiment, ako nije, sjajno. Ako vam se sviđa ovaj video, like, share, subscribe, te stvari mi mnogo znače i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!